Viđa, vidjet ćemo napolju ko su mangupi. Izvini ti, molim te. Ti smo bijele kao da šmrkala kreća ne budu. Tako da nećeš da sam sporedni ulaz prolaziti. Sad kad ga uvali. Ti pene za Nikicu Bojanića. Prozođak. Šta bi voleo? Da ti bude mama Zorica Malković i Marija Kulić. Marija Kulić. Eto, ja ti obećavam, to ćeš kroz ođak izaći. Hvala. Pitanje je... Jesi svaku granicu prešao? Molim. Kroz ođak ćeš izaći. Koji ođak? Pa jedan negro lep. Negro bombone, ono jedan ođak. Lep, da, da, te. Negro bombone? Negro, da, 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 negro. Može, kako izađem? Te, te. S onom četkom ovde. Pa bez četke. Bez četke? Da. Hoće biti i ovo sa mnom. Molim? Će biti i ovo sa mnom. I ova će prvo te jebe, pa onda, ćeš onda kroz ođak. A sa negro bombone ili bez kako? Da. Sad bez negro bombone. Lako noć, studio. A onda je ko dolazi? Tvoj, studio. Ovaj, tvoj, jel, od tvoje dolazi. Ha? Studio. Ja vam se sudio, moja hvala Zorica, nekad si bila mangu, naš Zorica dođe u kafanu, ako nije mangu, bi se od nas dolazi. Tam sad se pojavi Zoki Maševića sa tamnim, sunčanim naočale bez dioptrika. Ja nosim uvek naočale, da. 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 Prepada. I povešću Necu, Pecu, Miljanu, Marku, Marka, Zlađu, ja se mogu društva ne stidi. Ja se mogu društva ne stidi. Ja se ne stidim ovog društva. Ja sam živio da ćeš ti da kažeš da, to su moji prijatelji, to je moj ponos, to su moja braća, a ne kao ha, ha, ha. Ne, jedno društvo nema ni jednu mrlju. To ću pravo. To ću pravo. Vi ste prvi totalno. Totalno. Vi ste umrljani, nego ste kompletno oboj. Totalno, totalno. Ti slušaj to tu te šlagu u mene. Evako, da imate malo obraza. Šta je pričala o vama kad izašte napolje? S ovom trenutom telefonom i pitate da sam slagao jednu slovo. Da, da. Jednu slovo. Upravo sam to rekla. Ona samo neka kaže jednu rečenicu, ja će reći sto rečenicu da se pišala po vama. Isto to zbaži i za njih isto za tebe. Ođak, ođak, ođak. Pitao sam je namjerno. Izgledala je nuza mamu koja je ovdje blatila najstrašnije. To je to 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 to. To se zna, zna da je to tako. Jer nema muda da kaže. Lažovčić, lažovčić. Pazi, ja mogu sa svima se svađam. Sa svima. Ođačar, lažovčić. Samo nemoj da se svađam sa gospodinom. Kao želeš ti, molim. Džaba krećiš. Dobit ćemo kurac pice, jer ove laži više ne možemo da slušamo. Ja sam stvarno bez i malo, evo. Šta ti je smešno, Majo? Čekaj, Zorice, sasvim. Stvarno? Hajde, Miki, Majo, pegi! Bilo bi to pitanje... Bilo bi pitanje, stvarno, ali bi drago da smo... Nije niko kriv. Drago da si mi Neco to rekao, jer me to stvarno... Zabolelo i ne znam ni da li bi mogu uopšte da nastavim i da bilo... Ne, ne, kažem, hvala ti što si rekao. Ne, ja ne kažem ništa. Ja mogu da ti kažem za sve mogu da budem loš čovjek, ali za tako neku stvar nikada. Za te stvari nismo ni znali, Vikica. Dobro, ja kažem, okej, ne razumem šta je, kažem okej, idemo dalje. Pitanje za Zoricu Marković. Zoricu. Pošto jako dobro, dosta si vremena provela, a sad se družiš i sa Anom. Nakon tvoje iskreno mišljenje, ko je bolji čovjek, Zvezdan ili Ana? Ana. Hvala. I ta Zorica. Palči se. Valentina, ustane se pa reci, gospođi Zorici. To, a ne nam. E, bravo, car. Bravo, grobiš malo. Šta je bilo? Šta je bilo? To sad kaže, zato što Zvezdan nije tu. Šta je bilo, čkalja? Jel mi to hvala što sam te izvela na za drugu viziju da staviš ovdje mene? Ne, bravo! A što mi se hvala što je što je ovo? Molim? Ja kažem Leo, sliku! To sam ja govorio! To sam ja govorio! A sve mi sam nikog da se vidi na me! To sam ja govorio! Evo, nisam ništa radila protiv njega! Devojčice, samo da ti kažem. Samo sam rekla... To što si sada... Da biste rekli da je Zvezdan tu da su opet... Ti drveni advokat! Ti drveni advokat! Advokat, razmišljaj kako se ponašaš ovde, a nemoj da govoriš mojim mozgom jer ja bi ti bila baba. Prema tebi sam bila dobro namerna. Ali ništa loše. A to što si ti sada izgovorila, devojčice draga, ja sam Zvezdanu u oči rekao. Pa, okej. Znaš, tako da ti se smiri malo što se mene tiče. Budi ti na čijevoj strani. A što se vi ubacujete? I vi, i ti, devojčice, radi šta god hoćeš. Razumeš? Ali nemoj sa mnom to da... Jer ja tebe ne diram. Vi ste rekli da nećete da pričate sa mnom. Ne, ja ništa sad nisam trenutno... Niti uvredila ženu, niti rekla ništa loše za ženu, niti bilo šta. Jezivo. Tako je. Daj bre, ne može meni niko da kaže ništa za ženu, niti sam ružno rekla.
Šta sam rekla? Da je Zvezdan ovde, da bi ona rekla da je Zvezdan i da je Ana dobar čovek. O čemu mi pričamo ovde? Misli ti o tvom oču koji mami i lažnoj, tužnoj priči. Na koju sam se ja prva zažalila i pomogla ti. To mi je hvala, to mi je hvala. Ja te molim da me ne spominješ više. Sedi dole, sedi dole. Marš. Pitanje za Palčicu. Stanite, vi ste sad spomenuli za Palčicu. Pitanje za Palčicu. A ja vama ništa nisam spomenula, samo sam iznala činjenicu da je Zvezdan Škalja, ovde, da biste Škalja, rekli sedi dole. Rekla za njega Zvezdanu, i za nju, da su dobri ljudi. Dobro, rekla si, sedi. Pa ne može tako da mi suzima porodicu usta, bre. Rekla je da sam izmislila priču ovde i da vidim ko mi je oču, ko mi je majka. Pre mene ti je rekla, ne, nisam kako to rekla. Kako je to? Izmislila si, ne, ne, to nisam rekla. To ne. Sad je žena to ne. Rekla. To ne. Rekla je da ja izmišljam priču ovde i da ne znam i da se obavim. I da se rekla obavim sam ti oču, reci onima koji su ti rekli da si izmislila priču. Škalja gluvi. A što pominjate to? Palčice. Kad odlično znate da mene to uređuje. Zato što je ja jedina branila. Hej, bre. S kim ja živim? Palčice. Palčice, ajde. Kako si shvatila večeras od početka igre istine sve ove ljude koji su se izjašnjavali? Filipe, nije to lepo. Šta? Ništa. Zorica, znaš o čemu pričam? Pajo, papa, za Paju. Druže, kakav Pajo pričam o 70. stvari? Dobro, dobro. O večerašnjoj situaciji vezano za Anu Đuričić i za... Đurčić, nisam Đuričić. Ma pusti me u kurac. Pučići pričam. Izvini. Od početka mešam to. Vezano za ove ljude koji su pre... Od kad je došla Ana. Dobro. Pošto vidim da pratiš teme svake i da vrlo imaš objektivno izlaganje, to sam ti rekla već nasamo, kod koga si najveću promenu osetila od pre, da kažem, hajde, 15. dana pa do sada, do večeras, kad je u pitanju Ana i njihovi odnosi, komentari i ostalo. Koga bi izdvojila da se naglo promenio na bolje ili na lošije? Pa, pošto se mene tiče, već svi znate odlično moje stavove, apsolutno se slažem sa Anom što je rekla na početku emisije da ste svi foliranti. To je apsolutno tako, to je istina, to ste vi, to je ono što ste vi ovde pokazali. Što se tiče Ane, apsolutno mislim da je Ana i tekako... Ne Ana, nego ljudi. Da, razumela sam. Ana i tekako... Dobro. Ana i tekako svesna gde je došla, kakvi su ljudi ovde, kakav je ovo prostor. Mislim da si Ana takođe svesna da si eto prosto u jednoj istaknutoj temi ovde u realitiju, da ti se dosta ljudi približilo eto samo zbog kadra, da bi bili malo u kadru, malo snimljeni, da ih malo ima negde. Toga si sama svesna, toga su i svi svesni. Ne mogu da kažem da imaš ovde iskrene prijatelje, ovde ti niko ne misli dobro. Evo, verujem i da te mnogo, mnogo ljudi zaista ogovara iza leđa. Tako da, ali najveću promenu osetila sam od ovog donjeg dela stola. Tako da to su Marinković, Mikica, Mića, samo trenutak, Filip takođe delimično, Janjuš, Aleksandra, Sanja takođe, dosta veliku promenu prema tebi sam tu videla. Da. Tako da, eto, jedino što mogu da vidim jeste da je Zorica uz tebe od samog početka pa do sada. I kad plačeš, i kada se smiješ, i kad si sama, i kad si u društvu, Zorica je tu uvek uz tebe. Tako da mislim da ti je ona neko ko je iskreno jedino tu uz tebe i eto, to je to. Hvala, Palčice. Pa jesam, da, apsolutno sam. Pa ja sam uvek objektivna, iskrena. Prosto sam navika da se vama ne sviđa istina koju čujete i to je to. Pričala bih opširnije, ali eto, prosto, znaš da sam preklađena, pa da ne mogu puno da razlivam kao inače. Pa dobro, nisu tu ljudi kojima bi ja postavila pitanje.
Pa nema potrebe. Da. Alo, ne krči! Evo ti prijateljica tu na kauču. Ne, pa baš ovaj, mislim da nema poente ovaj, što ljudi ovaj nisu svi ovde, ali dobro, nisam ja tu da odlučujem o tome. Pa neće im ni svi honorari biti na broju kad izađu. Nataša Šavija, još je ručan, jel? E, pozdrav za Šaviju. Hvala vas, Šavija. Evo, pitaću Anitu. Dobro sam znao. Anita? Pa nije, nego prosto ne bih sad... Palčica je ljubomorna, Anita odmah da ostavlja. Dobro, evo, ako je... Okej, ako je tako... Imam ja dobro pitanje. Sedi onda, Anita, neću te, pošto sam ljubomorna, tebe neću te... Neću te pitati, pošto sam ljubomorna. Ali nije bilo pitanje za tebe, ako se uglašila. Ne, pa evo, pošto sam ljubomorna, tebe neću te... Dobro, ja ću shvatiti kao da se uglašila mog pitanja, pa da me nisi pitala. Da, jeste, baš su... Jel tvoje pitanje za mene? Možeš ti tako shvatila? Pa možeš da me pitaš, evo sada odmah bez igre istine. Pa evo, izvolite, svako ko mene ima šta da pita i da mi kaže, kao što već znate, ja svima se u lice kažem, zato se ovdje ne družim sa većinom, zato što sve vama u lice kažem ono što mislim, tako da ako imaš neko pitanje, nema potrebe da čekaš igru istine, već ako si dobra, sa mnom lepo mi dođeš do mene, do mog kreveta, znaš gde spavam, pitaš me o čemu se radi i to je to. Tako da, Anita zna kako ja... Aniti, zato što... Tako, dobro, Marinković, okej. Ne pali vas, ajde. Ja u sedmi pade onaj klip kako ste lepo ležele ti matora ovde, kako je krenulo na... Ja gotovim pačet. Pa znam, zato... Ne bih da pokrećem sad neke ozbiljne teme, evo, pitaću... Pitaću Ivana Dragića. Ivane? Može, ajde. Gde je Sana? Moje pitanje je bilo za Mikicu. U pušioni je. Dobro. Sano, ali me čuješ? Čujete, ajde. Možda u WC-u, ne bit. Zanima me, pošto se pokrenula ta tema isto na početku noći, vezano za tebe, Sanu i Tamaris, ja znam da Sana nema lepo mišljenje o Tamari, međutim, videla sam da ste se približili u nekom trenutku. Nisam prosto rekla ovo Sani da ne bi bilo kako sam ja ljubomorna, kako ja želim nečiju vezu da uništim kao što se priječe ovde. Ja apsolutno nemam mržnju ni prema kome. Što se mene tiče, ja svaku ovde vezu podržavam, kakva god daje, mislim da vam je to već jasno. Ne komentarišem ljubavne veze i parove ovde. Imam svoju, zadovoljna sam svojom i to je to, komentarišem isključivo kada moram. Evo... Zanima me o čemu si to pričao sa Tamarom juče i danas Sani iza leđa. Samo ću ti reći da ja podržavam sve veze u kući i da ne mislim da su fake. Što se tiče Tamaris, u posljednje vrijeme smo se družili, nas troje zajedno pričali, provodili vrijeme, pili kafu, bilo nam je sasvim okej. Koliko znam, juče Tamaris ti i ja nismo provodili uopšte, ili tako, ništa nismo provodili vremena zajedno, nismo pričali. Ja sam trenirao i još svašta nešto drugo završavao, a danas jesmo nešto kratko kad smo se Sane i ja pokačili bili na jedno pola sata, sat. Uglavnom ništa loše o Aleksandri, već smo nešto komentarisali u vezi njenog života bivših momaka, mojih bivših djevojaka, o reality i sve, mi se dotaknemo raznih tema, ali eto, pošto Aleksandri smeta moje druženje sa Tamarom, od sad se nećemo družiti i to je to. I hvala ti da posljedno pitanje. Izvini, samo sam još nešto da kažem. Devojkama niskog morala, te devojke imaju nešto protiv mene, slobodno dođu meni kao moralne gromade i kažu u lice šta imaju. One iza leđa da me ogovaraju, ljubomorišu, a kad dođe emisija kao sa nekim stavom, kao uplašila si se mog pitanja. Ma nemam čega se plašim jer ste promiskuitetne, promovišete ovde prostakluk, imate kod kuće porodicu, kod kuće... Majo, aj smo večeras dva pitanja, jedno sebi, jedno Dragiću. Baš na one ljude s kojima je bilo... Imaš isto loše postupke kao i ja. Jeste završili? Ne, možda mi moraš. Dobro, ja prosto... Ja nisam rasla tamo negde u Pripizdini pa da moram da razglavam preko vas. Apsolutno znam lepo da se izražavam. Poštujem, prvo od kuće sam donela to da... Ona je iz velikih Crljana.
Nije tačno. Nego? Nije tačno. Evo, jedni, stvarno mi se ponesta, prehlađena sam, nisam... Lazarevca. Da, stvarno prehlađena sam, tako da izvinjam se još jednom. Prvo, nema potreba da razglobate preko mene, od kuće se donosi to da kada neko drugi priča, to se opoštuje, pa tek onda vi odgovarate na to. To se od kuće donosi, od oca i majke, u kućno vaspitanje. Pozdrav za Patricu i Čaleta. Goran i Valentina, mama, tata, najbolji ste na svetu, volim vas. Anita, ja nisam navela tebe sada, ti si se pronašla. Ja sam rekla, devojke sa promiskuitetnim ponašanjem koje promovišu prostaku, kod kući imaju oca, majku, brata, sestru, možda i dete i to je to. Ko šta ima proti mene, lepo dođe do mene i kaže mi to je to, je to. Kao što sam ja ovdje, kao što sam ja ovdje svakome rekla u licu uvijek šta sam imala. Pa ste teško podnosili istinu i to je to. Ko sam pita? Izvoli. Slušaj ovako glas, pošto ja...